Dobro večer svima. Prije svega zaslužena pobjeda naša. Ovo je bila jako bitna pobjeda za nas, obzirom da smo imali tri uzastopna poraza. Ovo je bila jedna jaka utakmica. I ništa bitno je da smo se pobjedili, da smo zaustavili temi za tri poraza i sad se dižemo, idemo dalje. Radimo da treniramo i ništa, svu sreću da uvuku dalje u nastavku takmičenja i to je to. Hvala. Sada ćemo pitati igrača domaće ekipe. Borili smo se koliko smo mogli, ne kažemo za mogli da pobedimo, malo ko vas sreće, to je to, borimo se. Može. Može. Dobro, čestim ekipi Beograda pre svega na borbenoj, na pravoj takmičnosti u utakmici, čestim mojim igračima, mislim na borbenosti i na energiji, da sam zadovoljan nisam, mislim da nismo bili pametni danas, tako da mislim da nemoj biti zadovoljan, ne mislim da smo zaslužno pobedili smo, mislim, u većoj dobro utakmice vodili i to je dvocifrenu razliku, na kraju bio pokrenuo sve ništa, mislim da smo najbolji snašli, puno promašenih zicera, slobodnih bacanja, izgubljenih defanzivnih skokova, glupi faul od 2 plus 1 koji su vraćali veoma u igru i zato kažem da nisu bili pre svega pametni danas na utakmici, ali teško je igrati veoma u utakmica biti ili ne biti, mi smo izašli iz serije tri poraza, tek smo u četvrtak kod Budovića krenuo da trenira, Mitrović još uvek ne može da igra, ali je počeo polako točka, da nas ćemo sledeće nedelje biti kompletni, da ćemo pre svega dobri trening ponovo doći do forme koja nas je krasila u novembru i decembru mesecu, pre nego što su nas povrede osakatile, da mogu slobodno da kažem. Tako da, eto, čestim mojim igračima na pobedi, moram da budem mnogo pametniji, ekipi Beovuka žele sve najbolje u nastavku prvenstva i da pokušaju da očuvaju status. Hvala. Može. Čestim Kamišu na pobedi. Mi smo poslednje 2 minuta ušli u egal posle jurnjive cele utakmice i nažalost opet nismo uspeli da promenimo to u našu korist. Nadam se da ćemo nekim narednim utakmicama to uspeti i da ćemo uspeti da te neke stvari koje očigledno prethodno tri utakmice nismo uspeli sa ovoj završnici, uvedemo red kada je završnica u pitanju. Izvinjenje zato što su u trenci, po dogovoru sa direktorom lige, zbog nekih zdravstvenih problema, omogućeno je da odmah utakmicu. Ovako, pa svem putem zahvaljujem na razumevanju i izvinjavam ako moja pojavljivanja ovako ruši